Vi ste čekali da se sve smiri, je tako? A? Vi ste čekali da se sve smiri. Mi smo čekali dva mjeseca. Aha. U Prištinu. Uh-huh. I kad došli iz Tarine, došao je jedan šofer. I jedan Srbi, ime ne mogu znam, bio šofer u Kek, u elektranu bio. Uh-huh. I dali mi smo 100 marke. Uh-huh. Koliko smo bili na autobus, 100 marke. I zašli smo dobro u Skoplje. U Skoplje, tamo smo sedeli u Makedoniju dva mjeseca. Uh-huh. Od dva mjeseca se vratili mi odavde. Uh-huh. Nisam našao ništa, jedan rašov sam našao. Taj Bogi dao mi stan. On je živ, dao mi stan, mi dao sve živo. On je Srbin isto. Ja. Da. Uh-huh. Radi on elektranu. Aha. Dao ne sve meni, dao i drugarima. Uh-huh. Dao mi sve i doneo mi pare. I Zoran Grujić omreo, doneo mi 500 marke. Tad nisu bili era još. I doneo mi kauče, mi doneo sve. Znači, vama je nekoliko Srba u stvari pomoglo da se ponovo skućite. Mene pomogao Zoran, taj Novak Đokić. Uh-huh. On pomogao, ne pitaj, ovaj Novica. I jedan iz Ogljare, Krstić je pomogao, mm-hmm. došli su. I sad da kažem loše, mm-hmm. sad ne mogu da kažem loše. Mm-hmm. To ne mogu, ne mogu. Šta ste rekli, kako je sada živeti sa Srbima? Sad živo dobro, nemo, izađem ja, oni dolaze kod mene, pijemo, idemo po kafane, idemo svugda, niko ne dira. Aha. Ako je Boga mi hrib. A recite mi, rekli ste da odlazite u Beograd često, koga tamo imate? Imamo, nemamo Albanci tamo uopšte, ovi što smo radili iz Kosova. Znači sve Srbi? Sve Srbi, oni su Crnogorci, svi. Prijatelji. Aha, prijatelji znači. Ja, prijatelji smo živeli, ide, dolazi kod mene.